Dobar dan, gospodin Predraže, srećan vam Vidovdan, ili kako se to kaže, vid se javi, ili već ja ne znam, ove nove pozdrave. Ne znam za taj pozdrav, vid se javi, ali ovaj, ajde, ja bi pošto mi ovo ovaj pravimo, jel tako, dan pred Vidovdan, sutra je Vidovdan, ja sam htio samo da ti kažem nešto na početku, da opet ja sam veoma često kritikovao i to oštro Srpsku pravoslavnu crkvu i nastavljam i to da radim i dalje. Međutim, evo sada za divno čudo da pohvalim tu crkvu, bar što se tiče Vidovdana. Jer ja dok sam živeo u dijaspori, znači tamo je u dijaspori, bar ovoj prekookeanskoj, nadam se i ovoj evropskoj, svaka crkva, pazi, svaka crkva koja tamo postoji, bilo ih je na primjer u Melbourneu 5, na Vidovdan ima, ajde kako bi je nazvao, neka akademija ili priredba koja je posvećena Vidovdanu. Znači svaka crkva. I tad se skupe uglavnom deca, neki folklor, onda ima tu i neke, kao pozorišna predstava, ne znam, car Lazar, održa se, govori i tako dalje. Znači svi taj Vidovdan obeleže svaka crkva i to se najavljuje dosta vremena, da kažem čak i pre toga. I s druge strane, ono par novina koje imamo ili ne znam nekih medija, oni su taj dan u potpunosti posvećeni Vidovdanu. E sad ti vidi, ako nisam u pravu, kaži mi, ako promašim za sutra. Ako ti odeš sutra i pogledaš na brzinu naše novine, ajde da uzmemo Politiku, Novosti, pa uzmeš ove Vučićeve, Alo, ne znam, Informer, Objektiv, pa uzmeš opet Nova, Danas, ili direktno ove zapadne, vidjet ćeš sutra da će maksimalno možda Politika i Novosti na naslovnoj strani da kažu da je danas Vidovdan, dok ovi svi ostali neće to ni da pomenu. Ni da pomenu. I ako pratiš malo medije, vidjet ćeš koliko se bedno ili ni malo Vidovdan u našoj mediji ovdje pominje i obaležava. Po meni, ako bi gledali kako to rade drugi narodi, takav praznik kao što je Vidovdan, koji je u stvari simbol, na kraju se beri oduzmi, tako je nastao kao simbol srpstva, najveći koji imamo od tih praznika, to bi trebalo da bude praznik, što bi se reklo tamo, za koji stane država. Za koji stane država i da se samo ceo dan svuda o tome priča i naravno sad u vezi sa Vidovdanom i o istoriji srpskog naroda, sve crkve, pazi, sve crkve u dijaspori taj dan pred ovu zabave su pravili parastose kosovskim junacima. I tako ovdje toga nema, to je jadno i bedno kako mi obeležavamo taj dan. A ja bih rekao sad još nešto, Vidovdan, ako odeš u neke novine pa pogledaš šta se sve dogodilo na Vidovdan, znači 28. juna po novom kalendaru. Ne samo da je bila bitka na Kosovu, nego ajde ja da se setim, samo ima od desetak događaja koji su bili na Vidovdan, na primjer Gavrilo je ubio Ferdinanda, jel tako, na Vidovdan. Mi smo Slobodana Miloševića, našeg predsjednika, stavili mu lisice i predali ga Hagu na Vidovdan. Čak sam negdje pročitao, valjda je to tačno, da su zvanično, da je Crna Gora primljena u Ujedinjene nacije na Vidovdan. Znači, evo i onaj Ulemek, kako se zvao, Legija, i njega, on je zvanično osuđen na Vidovdan. Zašto? Zato što ovi, po meni, ovi vlasnici naših života, razumeš, iz inostranstva, oni su namjerno htjeli da nas ponize, a mi smo se ponizili, tako da smo na najveći svoj praznik na Vidovdan predali svog rođenog predsjednika, kakav god da je bio, razumeš. I sjećaš se da je čak Sloba tamo rekao kad smo stavili lisice, znate li vi da je danas Vidovdan. Tako da, nažalost, u kakvom smo situaciji naše društvo i država i svi mi, govori i to koliko mi taj Vidovdan obeležavamo i koliko ga u stvari slavimo. E sad, po meni, sad druga dimenzija tog Vidovdana je da je to u stvari jedini
ostao je jedini datum kada se sećamo, ovaj, po meni to pokazuju svi podaci našeg stare vere, jel tako, praotaca staroslovenske vere ili paganizma koje smo imali, jer je ovaj vid u stvari svetovit, po njemu je praznik i dobio ime. Sad to je sad opet neka sasvim druga priča, nevezana za ovu što se tiče naše istorije. I nažalost, ja sam nažalost siguran da će Vidovdan i sutra da bude jako, jako bedno obeležen i proslavljen. To se valjda radi tako, sračunato ili ne znam zašto, ili pošto smo mi ovdje kolonija, verujem da je to tako neko i naredio, da taj Vidovdan ne smemo da slavimo, kao što je bio zabranjen da se slavi i u vreme Austro-Ugarske. Tako da sad ne smemo da zabranimo da ga slavimo, naravno, ali toliko se to smanji da je to nešto neverovatno. I po meni mi bi trebali da doći će valjda neko vreme da će neko pametan da se pojavi i da taj Vidovdan prvo napravimo kao državni praznik, neradan dan, i opet kažem da bi taj dan sve ove medije trebali zbog dece ove naše da objašnjavaju koji je značaj tog datuma u našoj istoriji, jer mi smo vezani za taj mit o Vidovdanu, na tome se temelji naše srpstvo koje imam. Ali eto, možda ovi koji nas drže, jel tako, kao robove, možda i oni shvataju da je najbolji način da izgubimo taj identitet uništavanje Srpske pravoslavne crkve s jedne strane, i s druge strane minimiziranje tog Vidovdana i stavljanje u neki zaborav. Ja mislim da se prema tom, na to ide. I ajde sada, evo, i tebe pozivam sutra i pogledaj na Vidovdan, idi prošetaj kroz naše novine i vidjet ćeš, na primjer, u Danasu da neće da se pomene na prve 3-4 strane kad ideš da gledaš šta se dešava. Tako, eto, žalosno je to i tragično, šta drugo mogu da ti kažem. Međutim, meni lično je Vidovdan bio mnogo zanimljiviji sa tim vezama sa paganstvom, i zanimljivo je da ga, na primjer, u vreme Vidovdana Vidovdan nije postojao u crkvenom kalendaru. Mislim da je, zaboravio sam kako se zove, bio je prorok neki na taj dan, u crkvenom kalendaru koji je bio, na primjer, ja mislim 1490, na primjer, stotina godina posle Vidovdana, Vidovdan nije tamo stajao uopšte kod Srpske crkve, ali je se slavio među narodom, što bi se reklo, kao dan Svetog Vida, i što je zanimljivo, dosta se slavio naročito kod katolika Srba tamo oko Dubrovnika i kod Bugara također, jer su i oni imali Svetovida također. Tako da kad ti gledaš film Boj na Kosovu, pa kad ona jedan drugom kaže, eto, danas je Sveti Vid, to nije bilo tako. U stvari, bilo je međunarodom, ajde opet kažem, ali tek kasnije je, sad slavimo, jel tako, Svetog cara Lazara sutra, to je sada njegov dan. Tako da meni je, ne znam da li i ti imaš utisak da je Vidovdan namerno nekako skrenut i utišan, ili se ja varam? Pa, ajmo ovako. Prvo, mi nismo nikad bili pagani, razumiješ, to je glupa priča. Pa dobro, ajde sad naziv, ne znam koji da mu staviš. Pa, stara vera, ako pretpostavimo da je bila religija, ali tako, ali vera je bila monoteistička i taj vid je zapravo to vrhovno božanstvo i taj ništa drugo do sunce. Jer mi smo uvijek bili, to smo mi pričali u nekim emisijama ranije, znači naša vera je od najstarijih dana, pa i kasnije kršćanstvo, predstavljamo
mi slavimo, znači, to svetlo i slavimo to sunce zapravo, i Bog se i crkvama gore kada vidiš opisuje kako se zove, kao svetlosti, kao sunce, i jednostavno naša vera je vera svetla. To je jedno. Drugo, što se tiče proslave samog praznika, samog Vidovdana koji jeste, slažemo se, najsvetiji zapravo srpski dan. Naravno da ga iz tog razloga svi zanemaruju, naravno da ga svi ćuškaju, naravno da je prvo i osnovno što su radili, promenili su datum. Vidim da nikad do skoro nije bio 28. juna. Svi izvori govore jednostavno da je to bilo, da je Vidovdan bio upravo taj, da tako kažemo, letni solsticij, 21. juna. Znači, to je i u mnogim drugim verama izuzetno važan okultni dan, a naravno da je za Srbije bio najvažniji, jel tako, jer je tad sunce najjače i sunce na zenitu zapravo svome, pošto naši preci, jel tako, dolaze iz svetlosti, dolaze iz sunca, to je apsolutno njihov dan. Naravno da to naši neprijatelji znaju odlično, zato nam je, kako rekao, već pomeren datum, zato nam je, jednostavno, zato se to minimalizuje, zato i te neke ritualne radnje koje rade, kao što je isporučivanje Miloševića, gomila tih nekih datuma koje si spomenuo, je rađeno upravo na Vidovdan, ili odnosno rađeno tog 28. da bi nama taj Vidovdan umjesto najsvjetlijeg dana postao najkobniji dan, jel? Ne ulazimo, naravno, u lik i delo predsjednika Miloševića, ali kakav je takav je bio je naš i tako je trebalo suditi, ovde, a ne isporučivati ga onim hoštaplerima u Hagu i predavati toj svjetskoj policiji. No dobro, naravno da će sve da se jednostavno, da mi sada ne idu Vidovdan i dan vešti, i noć veštica, ne ide Vidovdan i ne znam dan zaljubljenih. Ne ide Vidovdan i gej parada. Znači, jednostavno, ako želimo da promenimo matricu ovome narodu, da promenimo koren, da odsečemo koren, jer jednostavno i biljka je biljka sve dok ne osečeš koren. Kada osečeš koren, ona će još neko vreme da vegetira i kasnije će da se osuši. Naravno da jednostavno nama moraju da odseku koren, naravno da su svi ti naši običaji, stari običaji, ono što nas čini Srbima, naravno da mi sad moramo da pravimo neke nove praznike, eto, ovih par sam nabrojao, a ima i gomila, više ne mogu da popamtim kako sve budalaštine ljudi slave i čime nas sve zasipaju, tako da slažem se s tobom da je to sramotno, kako da kažem, neobeležavanje. Crkva je tu inertna zato što crkva je i dalje grkofilska, znaš, i dalje ovi fanari iz Grčke crkve i vladaju, većinski su još uvek u našoj pravoslavnoj crkvi, i prosto mi imamo taj fetiš Grka iz nekog razloga nam nametnut, ja? Iako je vrlo poguban kroz nas, kroz vekove, i naravno da oni iz ljubomore, jer Bože moj, nemaju ništa, sve su pokrili i prisvojili, naravno da žele i to da nam unište. I onda se priča o toj pogaštini, priča se o ne znam ovome, onome, ali to su sve budalaštine objektivno. Tako da, eto, ja moram da se složim s tobom, ja nisam ljubitelj napada na crkvu, ali jednostavno moram da se složim da se to zaista ne slavi adekvatno, da to zaista treba više da se proslavlja, da to zaista treba da bude, u redu je to sećanje na kosovske junake, ali ne samo te junake i one koji su bili pre njih, koji su ginuli za srpstvo, i one koji su posljednji ginuli za srpstvo. Naravno, ne treba ono što su neki predlagali da se to proglasi, ne znam, danom ratnika i tako dalje, to je budalaština, to je prosto jedan u nizu tih zapadnjačkih nameštanja, da se prosto odaljimo, da se odaljimo od Vidovdana i da to postane samo jedan od, ne znam, dana veterana ili već čega. U svakom slučaju, šta reći Srbima, treba da se vratimo tome i nemoj da zaboravimo, ja sam prošle godine, pretprošle, bila jedna emisija gde smo pustili one Vučićeve reči gde on kaže Murat je bio ih, nismo ovi naši bili ni do kolena. Pa dobro, znaš, možda mu naši nisu bili do kolena, ali su mu došli glave u svakom slučaju. I vidiš kako je tužna naša sudbina
da posle eto 600 i koliko, skoro 30 godina, 633 godine, mi sad imamo opet Turke koji su ekspanzije ovde, koji ne znam, kupuju nam zdravstvo, koji kupuju nam ulaze, kupuju fabrike, i ono što nisu uspjeli tog Vidovdana 1389. godine, polako nekim kapitalom i nekim izdajama ovde polako uspevaju. Nenad, ajde sada, ne znam koliko je, ajde izvini ako sam otišao sad predaleko, ali ti me sada isprovocira. Mi smo, jel tako, u ovim našim razgovorima uvek trudili se da pokažemo neki događaj koji je namerno prošao, namerno ispod radara, što bi se reklo sakriven. I pre, jel tako, ajde popravi me ako nije bilo, pre jedno nedelju dana je objavljena vest, i to je objavio onaj Lajčak, da je on da je jako srećan jer je potpisan uspešan sporazum između sad kosovske i srpske strane, i ovaj koji je zamenio ovoga, koji je sad predsjednik tamo, kako se zove, na Kosovu nam je predstavnik, on je sa kolegom Šipterom i s ovim Lajčekom potpisao neki ugovor, ako si to zapazio, za, ne znam, prodaju struje, energetiku i tako dalje. I ovaj je naš jadnik to objasnio kao uspeh za nas, a uspeh je da će naši sada Srbi sa Kosova da struju plaćaju nekoj kompaniji koja se zove Sever Kosova, tako nešto, a kojoj su vlasnici Turci. I sada što ti kažeš, evo šta imamo toliko godina posle kosovske bitke, da Srbi na Kosovu Turcima plaćaju struju. Eto, to smo sad dobili, i to je ovaj naš, ja mu zaboravim prezime, stvarno toliko je bitan da mu i prezime se ne sećam. Molim? Toliko je bitan da ga zna. Jeste. I on je to proglasio kao uspeh, ne znam kako i nam je to uspeh, razumeš? Ovi ljudi koji su do skoro plaćali struju, znači našima u stvari nisu ni plaćali, ali sad će da plaćaju Turcima. Turcima na Kosovu. Ali ja opet, da se ne složim s tobom, ili ajde, jer gledaj, posmatram, opet nemam s čime da poredim nego sa Australijom, pošto svaka država, pazi, svaki narod, nismo mi tu Srbi jedini, i Nemci i Amerikanci i ne znam, Australijanci i Kinezi imaju, svako ima neki dan iz istorije koji oni smatraju za najvećim i koji ga vezuju za svoju naciju kao neki prelomni ili nešto što ih ujedinjuje. E sada Australija koja ima 200 godina, razumeš, istorije, oni nisu mogli bolje, ali ajde šta je tu je, oni su za taj datum koji im je kao nama Kosovo, njima je u stvari Galipoljska bitka, jel tako, bitka iz Prvog svjetskog rata, kada je veliki broj Australijanaca žrtvovan i pobijen od Turaka na Galipolju. To je najveća bitka, ajde, koja je imala Australija kao država sa najvećim brojem žrtava, i oni su to sada, ajde, mogu da napravim paralelu, kao mi sa Kosovom izabrali za neku najveću bitku koju treba da obeležavaju u svojoj istoriji. E sada, ako porediš kako mi bitku koja je, ajde, ne možda se poredi, mislim koliko je značajnije ovo, ipak ajde da ne davimo s tim, ali evo ovaj veliki Murat koga smo ubili u toj bici je jedini sultan koji je ikada poginuo na bojnom polju. Znači mi smo ga Srbi tu na Vidovdan ubili, i to se nikad ni kasnije ni pre njega nije desilo, sultan pogine u bici. I znači, i to je bitka bila daleko i veća i značajnija od ovog Galipolja. Ali ajde sada da ne vređemo, Australijanci imaju oni pravo na svoje neke patriotske osjećaje i tako dalje. Ali ono što je za divljenje, ja sam to jednom već i pričao, kako oni taj dan obeležavaju. Na taj dan staje Australija, pazi, staje. I u svim gradovima su parade koje se obeležavaju taj događaj, i tad je zabranjeno da rade prodavnice. U onom kapitalizmu, liberalizmu, prodavnice, ja sam jednom zaleteo, se bila ta
Parada, to mene mnogo nije ni zanimalo, je vidio šta sam teo, ja odem sada u prodavnici, nema piše na supermarketu da ponovo rade, ne znam, od 3 sata jer je prepodne su te parade. Taj dan, pazite, cela Australija ujutru, u 6 ujutru, ne znam, na 30 mjesta u Australiji skupljaju se oni kad izlazi sunce i truba trubi, ono vojnički, i sećaju se sad tih poginulih svojih, ne znam, iz kojih ratova ili tako dalje. I kažem ti, staje država. I ceo dan je posvećen tom događaju. Ceo dan je posvećen svi njihovi Pinkovi i njihove državne televizije to rade. I onda vidiš tu jednu tragediju, kako rekao sam to i ranije, kao država koja ima 200 godina, razumeš, neke istorije, tu svoju istoriju više ceni nego mi koji imamo, ajde da skratimo, na jedno 6 milenijuma. I po meni bar tu trebamo nešto stvarno da napravimo, jednu ozbiljnu promjenu, jer mi ovdje slavimo neke praznike, imamo državni praznik da izađeš na ulicu računajući imene, pola ljudi ne zna šta slavimo. Dan zastave, dan ne znam ovoga, onoga, ne znaš koji je datum, ne znaš šta je. A najveći praznik koji imamo, Vidovdan, to je ubedljivo najveći praznik, mi većeg nemamo. Mi njega ne slavimo kako bi trebalo. Veliki su nam događaji, možda ajde i Sretenski ustav ili Dušanov zakonik kad je napravljen, ili proboj Solonskog fronta. Ja verujem da imamo dobar broj događaja koji bi trebali da slavimo, ali kako bi rekao u sportskom nekom, izvini terminu, da kažem da tu Vidovdan nema konkurenciju. Nema konkurenciju kao praznik i mi moramo, ako hoćemo da zadržimo ovo srpstvo i kod ljudi taj osjećaj za ovu državu, to nam je potrebno da bi preživeli u ovom svetu. Nama je potrebno kao sve države da budemo nacionalisti, da bi preživeli ovaj vek i ovo sve što nam se dešava. Neophodan je uslov da slavljenju Vidovdana damo ono mesto koje taj datum zaslužuje, a mi radimo kontra. Mi radimo kontra. To tako različno. Zato što, znaš, svaka čast Australijancima i svim ostalima koji slave svoje, neka slave i treba, svako svoje da slavi, ali oni upravo rade ono što treba, znači da bi jedna nacija imala nešto oko čega se okuplja. A mi pod uticajem Zapada, znaš, ti znaš to bolje od mene, znaš, mi se stidimo svega i svačega, razumeš, pa zato i mi često, ja čujem to, mi smo bili pagani, ma važi, mi smo bili pagani 6000 godina i onda smo se, odjednom smo se usvestili, to je nemoguće, mislim, to ti je ona priča, ne znam, preplivali smo Dunav u 6. veku i do 9. veka smo sušili gaće. Tako da, znaš, mislim, nama se nameću, a mi sami doprinosimo tome da se stidimo naše istorije, da se stidimo naše prošlosti, stidimo se onih naših dedova i pradedova sa brcima i opancima, znaš, mi bi se želeli svi nose šimike, ali mislim, to je sve nema smisla, to je besmisleno, jer jednostavno nama je kao Srbima i rekao bi uslovno rečeno i skoro svim slovenskim narodima usađeno to da mi svaka generacija jednostavno pravi iste greške i da prosto zato što nas teraju da učimo nešto novo. Ja, mi sami prihvatamo to, je super, ajde sad kao da slavimo, ne znam, da, za ono što sam rekao, da, zaljubljenih, ne znam, ono noć veštica, ne znam, novu godinu, mislim, potpuna budalaština, niđe veze, što bi se reklo, niti nam se uklapa, i onda još veća glupost, takozvana srpska nova godina, mislim, do 920. godine se to apsolutno nikad nije slavilo, niti se znalo, niti je jednostavno... Dobro, na te tvoje praznike da dodamo i 8. mart, dan žena, kao praznik, jel tako, koji smo slavili. Bravo, 8. mart, 29. novembar. Evo i 1. maj koji dalje proslavljamo. 1. maj, šta je taj datum da te neko pita i zašto je napravljen. Eto, mi proslavljamo 1. maj i 8. mart, a ne proslavljamo Vidovdan. Eto ti tragedije srpske. Tragedije srpske. I ne samo to, nego i ono što mene često danas, tako razgovor s nekim ljudima, jednostavno mi zaboravljamo da smo mi zemlja koja je bila slobodna, koja je zasnovana na slobodi, na pravu izbora, na jednostavno, mi nikad nismo bili, mi od 12. veka nismo držimo robove. U Srbiji je
u 12. veku zabranjeno, od 12. veka je zabranjeno držati robove u Srbiji. Znaš, zemlja koja je slobodna, zemlja koja jednostavno nije išla na okupaciju drugih, koja je toliko stradala i narod koji je toliko stradalni, znaš, mi sad jednostavno tu, te ne znam, dan žrtava, te ne znam ovog onog, znaš, gde su naše žrtve? Gde su, gde je proslava upravo, ovo što kažeš i Vidovdan između ostalog, gde je proslava naših heroja? Gde je proslava svih naših predaka koji su ginuli za ovu zemlju i koji su jednostavno stvarali ovu zemlju, ne samo ovi ginuli, nego i stvarali? Zašto se mi toga stidimo? Mislim, mi smo relativno mali narod brončano, ali smo dali sasvim pristojan doprinos svjetskoj kulturi i civilizaciji. A mi se svega stidimo. I to je naš problem veliki, kako se dok to ne prevaziđemo, dok prosto ne odrastemo, dok jednostavno ne shvatimo da se ne treba stideti toga što nam deda nije nosio šimike, nego nosio opanke, i što baba nije prala, ovaj, kako se zove, suđe u mašini za suđe, nego prosto je prala na ruke i veš. Mislim, nećemo ići na bolje. Jer jednostavno upravo taj primjer što si ti naveo, pa pogledamo Amerikance. Možeš misliti, 4. juli oni slavi svoj dan nezavisnosti, to je veliki praznik. Razumeš, a mi takvih praznika imamo koliko hoćeš. I sad ti dođeš njemu i kažeš, e, ba to ne možda slaviš više 4. juli, slavit ćeš tamo 17. juli zato što je to lepše onako, on će vredati šutira oči s posla. Mi smo prihvatili čak i taj Vidovdan da pomerimo datum, da jednostavno to minimalizujemo, da sad odjednom se priča o nekakvoj multikulturalnosti pod turskim okupatorom i tako dalje i tako dalje. Slažem se s tobom, dok jednostavno ne sazri svijest u ljudima da prosto prestanemo da želimo da budemo robovi i sluge Zapada i oni koji nam zaista ne žele dobro, neće nam biti bolje. Ja bih samo na kraju ovog razgovora sad me podsjeti opet, izvini ako ja tako nešto povezujem star čovjek pa šta mu pade na pamet, ali skoro sam čitao jedan tekst nekog intelektualca koji govori o Bošnjacima, to znaš koji su, koji su sada i oni sad kao narod, kao i svi narodi što sam rekao, treba da smisli neki mit na kome će da se, jel tako, jača njihovo to nacionalno jedinstvo i koji će da ih pravi narodom. I oni su imali sad tragičnu situaciju da oni nemaju u istoriji ničega, pazi, ničega nemaju u istoriji, i onda su se odlučili da ta tačka koja će njihov mit da bude Srebrnica. Srebrnica, i oni sada svoj taj identitet ili ne znam šta i sve baziraju na nekom navednom genocidu kojega nije bilo i vidiš koliko su oni jadni i bedan narod da u svojoj istoriji ne mogu da nađu neki događaj koji bi bio, jer svi ovi drugi narodi, eto, koji Australijanci ili Srbi nalaze neku najveću bitku koja je bila neka prekretnica ili da se pokazivo patriotizam, a mi takvi bitaka imamo koliko hoćeš. Evo sad sam čitao jedan tekst da će skoro da bude 100 godina oslobođenja Kumanova i oslobođenja Skoplja, koji smo imali, jel tako, u Prvom Balkanskom ratu. Imamo takvih događaja. Ne 100, nego 110, 12. 110. Znači, mi ćemo, mi smo, znači, država koja, evo sad to pomenuh, a da ne pričamo o drugim bitkama ili nekim drugim događajima za koje gdje mi možemo svoj identitet da vezujemo, ali nema boljeg od tog kosovskog boja. Da smo stvarno birali, to bi napravili, jer je to bio jedan veliki događaj, ajde da kažemo i međunarodnih razmera, kad je, znači, sa istoka krenula muslimanska vojska na Evropu, može tako da se to gleda, a ne da se gleda da su Turci krenuli na Srbiju, ne, nego jedna nova muslimanska sila sa istoka je krenula na Evropu da je pokori. Pa i sam Bajazit je izjavljivo, samo što su ga sprečali u tome Mongoli, da hoće svog konja da veže u crkvi Svetog Marka u Rimu. I znači cilj je bio osvajanje Evrope, da smo mi bili prvi na udaru i da smo junački tu bitku odradili, što bi se reklo, jer oni su se povukli posle bitke. Da su pobedili, oni bi nastavili dalje. Međutim, oni su se povukli, ubijen im je sultan i vratili su se nazad na Bosfor. Sad, ko je dobio, jeste ili nije. Ali opet smo mi Srbi jedan narod koji u svojoj istoriji ima, toliko smo veliki i toliko smo značajni da imamo toliko događaja,
da smo mogli ovaj Vidovdan da nađemo i trebalo zato da ga i slavimo i što više uzdižemo. Evo i tamo Bošnjaci nemaju šta, pa onu Srebrnicu dižu ne znam koliko u nebesa i svake godine se tamo okupljaju i skupljaju nove iz Nemačke ili Švedske da posahranjuju, da napune ono što su oni izmislili da im bude neko vezivno tkivo. Mi smo imali sreće da imamo takvu istoriju da nam nisu bile potrebne takve budalaštine da mi nešto izmišljamo, ali ne vredi što ga imamo kad ima neko drugi koji nam ne da da to proslavimo kako hoćemo. Ali opet, ti si ovako veći optimista uvek od mene bio, ja sam manji, ali ja verujem da je taj Vidovdan kod nas ipak u genima. U genima, taj Vidovdan se pelo stotinama godinama uz gusle i prenosio se, razumeš, tako što su dedovi unucima guslali u onim kućama seoskim i to se prenosilo i to je ulazilo, ja mislim, stvarno ovako u nas, da smo mi deo toga. E sad što nas ovi teraju da to mi promenimo i zaboravimo, neće moći, previše je to duboko u nama da bi nam se to izdvojilo iz nas i zato verujem da je vreme na našoj strani i da ćemo doći do toga za, čak ja mislim brzo, za možda 5-10 godina da ćemo da imamo onakvu proslavu Vidovdana kako zaslužujemo. Daj Bože i sveti vide i za kraj Srbiji srećan Vidovdan. Srećan Vidovdan.